Gospodine Labus! Šta je bre, šta se derete? Mogu sam sam da se... Ako ćete opet da me pitate da se povlačim iz politike, ponavljam po 100. put. Ne povlačim se. Hvala Bogu, tu ste. Niste se povukli iz politike. Znate šta, možete da pričate što hoćete. Ja vas uopšte ne slušam, jer je naučno dokazano ste vi potpuno idiot. La, ne slušam vas, ne slušam vas. Šta se dešava sa gospodinom Labusom? Bogu, moramo ga sprečiti da se povuče iz politike. Znači, istina, ipak želi da se povuče. Ponekad ga potpuno razumem. Eto, danas je žuća, tako nasrnuo na Kordeliju, da sam ja ceo dan... Vi bre kreteni, prestanite da pričate gluposti. Ne slušam vas, pošto sa vama ne može normalno se priča. 100 puta sam rekao da ja... La, ne slušam vas, ne slušam vas. Ja vas ne slušam. Jer se gospodin Labus veseli zato što napušta politiku? Moramo ga nekako sprečiti, ali problem je što on sputava emocije. Da, tako se ja osjećam, jer Kordelija je tako nežna. A žuće kad skoči, on pa opet... Šteta što napušta politiku, ali nisam znao da ovako peva. Pa jeste vi svi po teškim lekovima? Šta su vama davali? Morfijum direktno u mozak, konjskim injekcijama, ali to? Eto vidite, sve čuva u sebi. Tako sam i ja, ali žuća, on jednostavno neće da stane. Ma da ste noste u materiju vi i žuća. A šta je ja? Rekao sam da neću da vas slušam. La, ne slušam vas, ne slušam vas. Ljudi, je li neko čuo da gospodin Labus napušta politiku? Trebalo bi da ga pitamo zašto to radi. Ne vredi. On se potpuno povukao u sebe. Šteta što je morao da napusti politiku da bismo čuli kako peva. Potpuno ga razumem, jer kad sam video kako je Kordelija, kako je teško podnela. Ljudi, slušajte, znate da ja nikad ne psujem. Nemojte da moram nekom da kažem da se nosi u 100 idiotskih lepih materina. Stvarno, zašto vi zadržavate čoveka ako je on odlučio da se povuče iz politike? Ma znate šta, povučite me svi za u paketu sa vas politika u mozak, retardirane idiotske strosti u lepu materinu, zajedno sa politikom, jer je jasno. Ja vas potpuno razumem, jer kad je žuća... vas žuća da vas... Opet kažem, ne valja što sputava emocije.